Ovaj konkurs je raspisan za udruženja žena, za vatrogasna društva koja egzistiraju na teritoriju opštine Šid, na udruženja osoba sa invaliditetom i to je ukupna suma od 16.700.000 dinara. Ovaj konkurs traje do 10. februara, do 15 časova, kada sva zainteresovana udruženja bi trebalo da konkurišu i da predaju kompletnu dokumentaciju. Sam obrazac mogu da podignu u odeljenju društvenih delatnosti ili da na zvaničnom sajtu opštine Šid skinu dokumentaciju i popune i predaju blagovremeno. Ja bih samo apelovao na udruženja koja do sada nisu opravdala sredstva koja su im dodeljena po konkursima od prošle godine da to učine pre nego što konkurišu za ovaj, jer ćemo imati u vidu i tu činjenicu da li su opravdana kada budemo razmatrali prispelu dokumentaciju i po novom konkursu da li su opravdali sredstva od prošle godine.